Predsednik Vučić prisustvovao je danas primopredaji novog voza za velike brzine kompanije Štedler i istakao da su brze pruge i moderni vozovi nova slika naše zemlje, kao i da će prva deonica brze pruge ka Budimpešti od Beograda do Novog Sada biti otvorena za saobraćaj najkasnije početkom marta sledeće godine. Tim povodom predsednik Vučić je rekao: Decenijama smo uništavali sopstvene resurse, nestajale su nam pruge, nismo ih ni održavali, a kamoli obnavljali. Vozovi su bili toliko stari i staromodni da smo bili srećni kada bismo prelazili prosečnu brzinu od 26 km na sat. Danas možemo se pohvalimo da smo kupili 3 ovakve fantastične garniture koje vrede gotovo 52 miliona evra i kojima će uskoro građani Srbije moći da se voze po najmodernijim prugama i do 200 km na sat. Dakle, računajte, od 1. marta ovim divnim vozom moći ćemo da putujemo od Beograda do Novog Sada. Nadam se da ćemo do tada sve testove da završimo i sve drugo što je neophodno. Rekao je njegova ekscelencija švajcarski ambasador da je ovo nova era. Ja bih rekao da, ovo je nova Srbija i novo vreme i nešto na što nismo navikli, nešto što ćemo tek da vidimo i na što ćemo tek početi da se navikavamo. To je da Srbija bude uspešna i samo Srbija će imati ovakve vozove u regionu. Niko drugi u regionu ih nema. Imaju ih Švajcarska, kupio je gazda Štrabaga tamo Westbahn, Austrija do Minhena, Švedska, Sjedinjene države. U regionu ih nema niko. Predsednik Vučić je najavio da će oko 15. novembra početi testiranje pruge Beograd-Stara Pazova, a oko Božića 2022. godine i testiranja pruge Stara Pazova-Novi Sad. On je dodao da Srbija jedina u regionu ima ovakve vozove, moderne i luksuzno opremljene. Na novoj pruzi Beograd-Novi Sad do uvoj 75 km vozovi bi trebalo da počnu da saobraćaju od marta iduće godine 2 puta dnevno. Ta deonica je deo brze pruge od Beograda do Budimpešte, čija je izgradnja počela krajem 2017. godine.